Fuj. Sad ću šati. Sad ću preskočiti loptu. Stoj mirno. Tako. Stoj mirno. Mirno. Gledam se. Ajme. Ovo je više ludo. Neću više s tom glupom loptom, niti s daskom, niti preskakat. Ma, puh. Idem s grudom. Kako malo snijega. A, pa šteta. Šteta kako. Ja! Isuse. Glupi snijeg. A daj više. Glupi. Marko. Kako peče. I dobro ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. To bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj.